Molim. Alo. Za kopje si dobro. Ma da. Tako je. Može. Ovaj će da ovaj da valja, pa će da nam tu pravi problem. Najbolje. Ostaje mi kiša, brate. Zakači gore. Ne, ne, za ovu šipu. Idi, čao, čao. Prođi. Kako se trese tlo. Stavi kapu na uši. Tako je, kreći malo je. Hajde, hajde! Igraj! Stavi kapu na uši, nisi. Ovo, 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 ovo. Eto. Pazi da te ne dođe lopta. Moj Marko! Tako je Marko! Ovako nek izađu, ajde izađi, izađi, izađi! Imaš Rusa, imaš Fiću! Rus, Fićo! Da bude smo vozač mašine. Mare!
Vuci Andreja, vuci! Gore, gore, gore! Samo se javi. Biće ti tamo. Boj Gudura, boj Gudura, tako. A vi kapuljeće od kiše. Znam, znam. Daj sad. Hvala. Gde? Dobro, dobro, beži se od blata toga. Dobro, dobro, dobro.
Boj mare! Tako je! Gdje si slaba šut? Gdje si slaba šut? Sada, sada, sada! Marko, leta, Marko! Bravoci! Vajem. Marko, pazi!
brže! Istrči, bre! Marko, bre! Tako! Ajde sad vas dvoje, ajde! Ajde! Jedan šut! Отлично, я сижу работай. Молодец. Širi malo. Šta ćeš u sredini, čoveče, više? Dobra, Sergej, dobra. Širi malo, nekoristan si tu. Marko, tvoja, glavom. Gradi se, tako je. Avi leđa, Andrej. Dobar, bratko, dobar. Bule, na prvu bule. Tako je, bule, bravo. Idi desno. Tvoj Marko. Ostani sad, Marko je otišao. Ostani, odlično. Marko. Prva. Odmah napad, Marko, bre. Ej, Mari. Bravo. Ja, Mari, bravo. Tako. Ajmo, Fićo! Ajde, Fićo, beži desno! Spakojna! Daj mu! Idi, Vule, pozadi, bravo! Odlično! Namijać, Vule! Bravo, momci, odlično! Поджимай, гадина!
kuvena, samo bi šao, samo bi šao, samo bi šao, cijele sijak, sam sijak cijele i šuva. Dobro je, dobro je, dobro je. Širi, širi, širi bek, ajde, ajde, brže, brže. Vuci je, vuci je, vuci je, bato, vreme, vreme imaš. Marko! Tako je! Ide Andreja! Hajmo Fićo, hajmo Fićo, uđi tamo, uđi tamo, uđi! Come on.
čekaj, tu Marko, tu čekaj, tu čekaj.